stojimo ovako u tunelu. I sad, ja nisam imao sve tetovaže, imao sam ovaj krst. On dolazi, ja imam običaj da gledam ovako pravo. Pred početak utakmice se koncentrišem, ali ja negdje ispod oka vidim da on ide kao ka meni. I stane tu pored mene. Ovako, okreće se, gleda me, kao vidi ga, kao nemaš ni ne znam koliko godina, kao tetovaža, kao šmeker si ovo ono. I sad ja onako malo šokiran, dete, ja sam u tom trenutku imao 19 ili 20 godina, ja sam okrenuo ka njemu i svašta sam mu rekao. I Đorđić me odvaja na stranu, kao šta ti je, si normalan, derbi igram ovo ono, i tu sam se ja toliko izduvao, tako da kažem, priznajem, svašta sam mu rekao i on meni, pao sam na tu provokaciju.